lider na Pešnjaka koji je za B92. Ranije govorio da su mu Evropa i Kosovo kao dva sina. U današnjem gostovanju ističe da je svestan da u poslednjih 11 godina sve zavisi od Evropske unije, ali da postoje crvene linije. Odreći se puta ka Evropskoj uniji, to je znači prihvatiti na svoje leđa da jedno 4-5 godina Srbije još teže živi nego do sada, a da za to vreme traži nove puteve. Međutim, Kosovo i Metohija, ne samo kao Kosovo i Metohija, kao Batočina, kao Subotica, kao bilo koji deo teritorije Srbije, je nešto, po mom mišljenju, mnogo važnije kao starije dete. I ako me tako rangirate, nadam se da nećemo biti svi mi u Srbiji, i vi i ja, u situaciji da biramo, ali očigledno je da Srbija ne može da izabere da se odrekne Kosova i Metohije. Nikolić je potvrdio da poznaje Zvonka Veselinovića, za koga se spekuliše da kontroliše prelaze na severu Kosova. On je rekao da o čoveku koji pomaže narodu ne može ništa loše da kaže, a da bi policija i tužilaštvo trebalo da se izjasne da li je Veselinović kriminalac ili ne. Meni su rekli da je kriminalac. I onda smo organizovali jedan veliki sastanak i on je došao na taj sastanak i rekao: vi pričate predsedniku Srpske napredne stranke da sam kriminalac. Ko od vas ovde ima dokaza, a kome od vas ovde nisam pomogao? Ja sam ga bliže upoznao sada kad sam išao na Kosovo i Metohiju, kad sam video sve njegove mašine rade na onome, na poslovima koje Srbi traže besplatno. Da im probija puteve, da im obezbeđuje i taj materijal za barikade i vozila, a da je drugi tajkun koji sarađuje sa Demokratskom strankom sve svoje mašine povukao u Beograd. Prvi čovek naprednjaka poručuje i da je spreman da ponovo pruži ruku Vojislavu Šešelju. A Vojislavu Šešelju sam ja krstio unuke. Ja sam im duhovno bliži nego i sam Vojislav Šešelj. Od mene nećete čuti lošu reč o Vojislavu Šešelju. A ako on govori loše o meni, onda je on pogazio naše kumstvo. Ja da li ne mogu biste mu ništa. Pružili ruku? Da li biste sarađivali sa njegovim radikalima? Pa već sam vam rekao, od prvog dana sam im pružio ruku. Govoreći o izborima, Nikolić je ocenio da neće doći do postizborne koalicije Srpske napredne stranke i Demokratske stranke i da on neće ući u takvu koaliciju. On je lidera Socijalističke partije Srbije Ivicu Dačića, koji smatra da je takva koalicija moguća, nazvao papagaje. Ja sam mislio da Ivica Dačić od one vrste papagaje koji ne uče još neku reč. Znači, to govori već 2 godine. Pa dobro vas poznaje. Hajde nek nauči nešto novo. Ako ja, kako je rečeno, glumom, ne šapući, slepom, ne namiguj, ako ja govorim iz dana u dan da nikada posle ovih izbora nikome od nas neće pasti na pamet da napravimo koaliciju s Demokratskom strankom, šta to u stvari pokušao Ivica Dačić? Da kaže da sam je loš kao i on. Pošto on može sa Demokratskom strankom, evo i Tomislav Nikolić je loš isto kao i ja, može i on. Lider Srpske napredne stranke je rekao da je moguće dovući u Srbiju 100 milijardi evra investicije u narednih 10 godina i ocenio da to nije predizborno obećanje, ali nije objasnio iz kojih izvora bi stigla ta sredstva.